E sad moju sledeću gošću, kao i njene verne pratioce, sigurno da ste primetili na ulicama našeg grada, možda čak i u prodavnici ili u bilo kom drugom objektu, jer ona se od njih zapravo ne odvaja, što u kući, što dakle napolju. Milica Mršić, koja se bavi ručnim hranjanjem papagaja, danas je moja draga gošća, zajedno sa svoja dva ljubimca, predstavit ćeš nam ih, naravno, ti dobrodošla, Milice, pre svega. Hvala, dobro, dobro vas našla. Divna je zaista slika ovako videti vas troje danas ovde u studiju. Hoćeš da nam ih predstaviš? Hoću. Tvoja ljubimica. Evo ovako, pa zapravo ovo je moj ljubimac, znači ovo je mali Hulk, on je mala opasna brownouha konura, ovo je moj ljubimac, a ova bebica je, mislim isto je on tretiran kao ljubimac, ali on neće ostati kod mene, on ide kod novog vlasnika, čim postane samostalan, to je čim krene sam da ručka hranu, pošto ručno hranjenje papagaja, to znači da se hrane preko šprica, tom nekom kašicom. E sad, on još uvek jede kašicu, tako da još uvek nije samostalan. Čim postane samostalan, ide kod novog gazda. On je Lemi, to je Lemi. E pa, dobrodošli vas dvojica u vikendicu. Kaži mi, Milice, kako si ti uopšte otkrila tu svoju ljubav prema papagajima, konkretno? Pretpostavljam da si kao mala volela sve životinje, tako to biva obično. Tako je, ja sam od uvek okružena životinjama bila i ne znam ja šta se tu desilo s tim papagajima, mislim. Imam papagaja, prvog ljubimca sam dovela pre jedno, kažem, 15-ak godina, ali nije bila ručno hranjena ptica. Ptica je bila prilično nervozna i uplašena, volijerna ptica, znači othranjena od roditelja. A tad nisam ni znala da postoje ručno hranjeni papagaj i šta to znači. To zapravo znači da ćete dobiti ljubimca koji je naviknut na ljude, na život sa čovekom. Mislim da je jedan preduslov da se baviš tim poslom i da imaš dosta kose, s obzirom da si jako ti se... Da, zavlačim se. Moraš da se igraju sa tvojom kosom, tako da moraš imati dovoljno materijala, jel da, za nju? Da. Pa naći će oni, ako nema kose, naći će oni sebi neku zanimaciju. Kaži mi, koliko je to zahtevan, težak posao da prepitomeš jednog papagaja? Znate kako, ovo je ljubav, meni je ovo terapija, ja uživam u ovom, meni ovo nije teško, kao sad da ja kažem da je teško. Treba jako mnogo odricanja, na primjer nema spavanja, kad su bebice skroz male, recimo imate jedno leglo od 4 bebice, recimo, i u početku kad se oni tek odvoje od roditelja, znači čim se izvade iz gnezda, idu u inkubator, znači da se greju i onda kreće hranjenje. Hranjenje bude, recimo, prvi period bude jako, jako težak, zato što, na primjer, nisu sve 4 bebice spremne u isto vreme da se hrane. I onda bude, bukvalno, nema spavanja po celu noć. Znači, imam, recimo, jedan je sada spreman da se nahrani, nahranim ga sada, sledeći bude spreman za 20 minuta, dok nahranim onog četvrtog, ovaj prvi je ponovno spreman. A mislili ste da je teško kad imate malo dete, male bebe kod kuće, da. Kaže meni, brat, ti kad budeš imala dete, tebi to neće biti ništa. Pa tebi će to biti lako. Ja sam imala 30 papagaja. Dobro ti je rekao, ti si istrenirana što se tiče nespavanja. Pa da. A kaži mi, koju hranu oni koriste? Ručno hranjenje papagaja, uvozna hrana je u pitanju, ima više vrsta i to se onako mućka sa toplom vodom, znači na određenoj temperaturi, treba da bude određene gustine, u zavisnosti od uzrasta bebice, da li će biti malo gušće ili malo... A da je i kod njih, kao i kod ljudi, ili tako postoje različite naravi? E sad, u odnosu, pretpostavljam na vrstu da postoje tu možda neka nepisana pravila kako kom papagaju pristupiti. Da, znači postoje neke, da kažemo, onako generalizovane osobine svih vrsta papagaja. E sad, svakako, recimo ja imam od jedne vrste, imam 4 bebice iz jednog istog legla, znači imaju identično, op, sad ćemo da kakimo. E, bravo, mili. Dobro, imali smo uživljivo. Zato imamo opremu. Oprema je u pripravnosti, dobro. Imamo, recimo, 4 bebice koje, znači, imaju identičnu pažnju, imaju identičnu hranu, ja sam sa njima svima jednako, znači, posvećena svakome, ali recimo jedan bude maza, drugi ne voli da se mazi, treći voli da, ne znam, nija pravi neke kolutove, četiri, znači to je bukvalno kao kod ljudi, nema dva ista papagaja, nema dva ista osobe na svetu, kao blizanci što umeju da budu potpuno različiti, tako i papagaji.
Naravno, postoje neke osobine ovaj, što se vrsta tiče, da budu onako, recimo, ajde, brownouhi i papagaje su jako velike maze. Vidi se iz priloženja, da. Jako su privrženi. Mada sad ja tako kad kažem veliki kraljevski Aleksandri, znači na mom levom ramenu, oni su isto, to je isto jako privržen ljubimac, to je ovaj, samo što, na primjer, oni su onako više flegme, dok su ove male zvrke. To pa ne znači, da, pa da. Naočare su, da, isto jedna od omiljenih igračkica. To ne znači, znači da veliki kraljevski Aleksandar ne ume da bude zvrk. A da li nekad umeju da pokažu kao blagu ljubomoru, ako prosvetiš više pažnje jednom, a ne drugom? Ljubomorni su. I kako se to odražava? Strašno su ljubomorni. Pa bukvalno, na primjer, evo ja imam još kod kuće ljubimaca brownouhih. Ja sad ljubim Hulka, mazim ga. Kiwi, moj ljubimac drugi, vidi to, dođe i otera njega. Na primjer, hoće dođe i šupa mu perušku, ujede ga, otere ga. Dođe kod mene i ćapi me, ujede me, zato što je ljubomoran, zato što nije on u centru pažnje, nego je neko drugi. Znači, i u papagajskom životinjskom carstvu je izražena ljubomora. Jako, jako velika. Pa evo, ja sam imala ovaj... Ali nema pravila sad da kažemo da jedna vrsta je ovaj ispod neke druge. Znači, nema pravila. Ovaj mali, Hulk, je, na primjer, meni napadao aru, plavo-žutu aru, to je ptica od metar. Napadao je toliko da, recimo, zakači se za nju, ona jadna neće da, ona jako dobro krene da leti, on jadan, ona leti, a on zakačen za nju, bukvalno dok joj ne iščupa perušku, ovaj... Mali ali ratoboran. Opasan. Dok, na primjer, se jako plaši njegovog jednog kolege, tog malog kivija, on je isto kao on, znači iste veličine, on se njega jako plaši. Dok, na primjer, ja uzem kivija, primaknem Ari, kivi se plaši, nje je katastrofa. Tako da nema pravila. On ima hrabro srce, ja bih rekla. On je. Koliko ih imaš trenutno kod kuće? I, šta kažeš? Koliko ih imaš koliko trenutno ih imam? Kod kuće? Imam 12 ljubimaca i imam dosta bebica koje čekaju budući vlasnici. Imam... Mislim, neki godinu dana, ali tako baviš tim? Da, ajde, kažemo, kao i profesionalno. Da, da, da. da. Je li ima zainteresovanih za papagaje? Ima. Mada sam očajna, što se toga tiče, ja uzmem bebice i kao imam dosta ljubimaca i kao ne smem da se tako vezujem za bebe, ovo ide, mislim, ide u novu kuću i nema šanse, ja se vežem i onda ostavim sebi. A kažem, ili živiš sa roditeljima ili sama? Kako to podnose tvoji ukućeni? Pa mama, kad smo krenuli priču, kao da ja bih voljela, meni ovo san već ono jako dugo da se bavim ovim poslom, i mama je bila u fazonu, pa dobro, kao to je nešto tvoje i ne znam baš kako će to... Mama nije mogla da zamisli da papagaj može tako da se ponaša, znači da bude toliko pitom, da bude toliko privržen. Ja prve bebice kad sam donala u kuću, znači to su bile 4 bebice velikog kraljevskog Aleksandra, znači ove vrste. Meni su 4 bebice mogle da stanu na dlan, jedan, znači to malecke. Mama i tata zapravo, čim su ih videli, to je bilo to. To je bila ljubav na prvi pogled. Gotovo. Sad se mama i ja otimamo, bukvalno, ko će da ih hrani, ko će koga da ljubi. E, pa sjajno. I kao što rekao, imali su ljudi prilike da te sretnu na ulici, u prodavnici, zajedno sa nekim od tvojih ljubimaca. Ti njih svuda vodiš tako sa sobom? Ja njih svuda vodim. Ja krenem od kuće, idem u prodavnicu i ne mogu da idem sama, grize me savesti. Ajde bar neko dete da povedem, jel? Pa da. I onda kao komaću, ajde ti si išao malo pre, ajde ovog ću drugog. Da li su se dešavale možda neke neprijatne situacije? Neprijatne situacije? Dobro, ti njih na povodcu vodiš uglavnom. U smislu, ljudi kako... Ne, mislila sam oni možda da se uplaše, uzbude. Znate kako, desilo mi se, nevezano za to, desilo mi se da prošle godine, juna meseca, imala sam bebice Žakoa i bebice još uvijek nisu proletele, znači još tek su krenule da lete, još im peruške sve nisu bile izrasle, otvorile se kako treba i mi kad su tako male bebice, kad još uvijek znači nalete aktivno, mi njih iznesemo u dvorište tu kad sedimo, pijemo kafu i slično i uglavnom u jednom momentu desila se situacija da smo mislim, ne znam kako se desilo, uglavnom imali smo onako neku krpenu stolicu, krenuli da istresemo, a devojčica, jedna bebica, je bila gore na stolici.
I ona se uplašila toga i poletela. I mi smo bili ubeđeni, znači, da je ona tu negde sletala, da je pala tu negde dole, pošto bukvalno je bila situacija, recimo, na sad ovoj razdaljini, koliko smo mi, ona sleti, recimo, sa vaše glave na moju glavu i onako se zadiše, umori se, znači, tek kreće da leti. I mi smo bili ubeđeni, znači, nema šanse kao da je daleko od daleko. Mi smo komšijska dvorišta sva obišli, bukvalno smo išli, dobro sad, da ne dužim baš mnogo, dva dana nije bilo našli? Tu. Mislili smo da se nešto desilo. Posle dva dana je sletala kod komšije na koš. Znači ona je bila tu sve vreme, bebica mala, ja sam mislila da ne znam. Ali uplašena verovatno. Pa njoj je valjda taj adrenalin kad je nju pozvadio, taj strah. Ona je poletala u jednom momentu, ja sam nju videla posle 24 sata otprilike. Smo ulicom smo išli, kažem, mi smo išli bukvalno od kuće do kuće, evo ja se izvinjavam svim ljudima koje smo davili tada. I hvala. A kako ljudi reaguju na njih? To smo sad čuli kako oni znaju da reaguju, ali ljudi... Pa evo sad, što se te situacije tiče, pa to je bilo katastrofa. Mislim, ja idem bukvalno, dobro, to su sve komšije, ajde, tako da kažem, otvaraju ljudi vrata, ja sam uplakana, sam molim vas kao ako vidite, da ako čujete nešto, ako čujete da je neko čuo, da je neko nešto video, da ovo, da ono. Uglavnom, posle jedan dan smo šetali, tražili i uglavnom ona je bila tu negde isto u komšiluku na drvetu i mi smo nju čuli. Kako smo krenuli da je dozivamo, ona je htjela da sleti, ali nije znala kako i tu je bila gomila klinaca iz ulice i ona se verovatno uplašila, pošto su svi bili, papagaj, dođi, to je bila galama, bukvalno je bilo, ne znam, 20 dece na ulici. I ona je poletela i bukvalno je bila, znači, bila je toliko visoko, bukvalno kao tačkica na nebu. I onda se samo sjurila i onda smo opet je jurili i onda opet nismo našli. Uglavnom, posle dva dana, kažem, je sletela kod komšije. A šta bi se sad desilo kada bi Hulk i Lemmy poletali, vratili bi se tebi? Pa sreća, ovde je zatvoren prostor, da ne bi mogli da odu daleko. Vratili bi se, da. On dolazi na dođi, on će da dođe. A ovaj mali, on je bebica, tako da... Ne znam baš koliko bi tako došao, ali došao bi svakako u nekom momentu. Čekaj, jesi mi za Hulka rekla da zna da govori, samo kad je raspoložen, ja? Da, i to ima neke... Pa ne znam, sad da bi vredalo da mu postavim pitanje, da li bi on govorio. Probajte. Hulk, kako ti je ovde u studiju? Totalno me ignoriše, ima zapravo nešto... Nervira ga ova kopčica. Pošto kad idemo u šetnju, stavljam im povodac, to ide tu oko prsenčića na nozi, i onda, pošto su oni meni kod kuće pušteni gotovo non-stop, i sad ga to jako nervira, šta je sad to tu? Ko zna, on bi rado razgovarao s nama, 100%, samo da nema to. Šta bi ti, Milice, rekla, kako što se kaže za psa da je najbolji čovekov prijatelj, šta bi ti rekla za papagaja? Kako bih onako karakterisala? Papagaj je najbolji čovekov prijatelj, isto. Znači, to su, pa to, nema to, to je bukvalno najbolji prijatelj. Koliko vi njima pružite pažnje i ljubavi, dobit ćete 5 puta više za uzvrat. Jako su privrženi, jako su inteligentni, jako su, ne znam što da vam... A evo imate i besplatnog frizera, kao što možete vidjeti, da sređuje i kosu, sređuje frizuru. E sad ja sam malo čas u šali ovako ovdje rekla u studiju kako današnja emisija nam je kao Animal Planet, nisam to bez razloga rekla, ne samo zbog papagaja, ne znam kako će oni da reaguju, jer uskoro treba da nam se pridruže i psi. Stvarno? Da, tako da eto, možete ostati još malo pa da vidimo kako će to da izgleda. Hvala ti puno što si danas bila moja gošća. Nema na čemu. I eto, slobodno možete prići ovoj devojci ukoliko sljedeći put sretnete u gradu sa njenim ljubimcima i pitati sve što vas zanima i pomaziti ove pitome papagaje. Hvala ti, Milice, puno i nastavi da gajiš svoju ljubav prema životinjama. Hoću, hvala. Ja bih nešto da dodam. Ukoliko želite da vidite koje vrste imam u ponudi i kako sve to izgleda, možete da vidite to na mojoj Facebook stranici. Znači www.facebook.com/ručno-hranjeni-papagaji. Eto. Jasno i kratko. Hvala ti puno još jednom. Hvala vama, nema na čemu.